Dragi prijatelji, komentar iz prethodne epizode, zapravo iz epizode Lepa Lidija i 3 misterije iz Svrljiga, koji je na mene ostavio najveći utisak, napisala je gospođica ili gospođa Andreja Rovčanin, 8230. Poštovani, ljudi sa Balkana su takvog mentaliteta. Nebitne stvari kao što su ko je sa kim pio kafu, ko se razveo ili posvađao, ko šta jede za ručak i slično, to svako iz komšiluka zna i svakog to i interesuje. Kada se desi ovako strašna stvar, odjednom niko ništa ne zna. Niko nije primijetio ništa jer neće da se miješaju. Neće da se miješaju kad je nasilje u pitanju. Nije njihova stvar. Ali je zato njihova stvar ko sa kim izlazi ili ko razveden. Šta će narod reći? To je ona čuvena. Zato smo tu gde jesmo, nažalost. Draga Andreja, vaš komentar je na mene ostavio utisak iz više razloga. Zato što ste dotakli samu suštinu i veliki problem u lancu bezbednosti u našem regionu, a to je nezainteresovanost građanstva za događaje koji se dešavaju oko nas, a bitni su u rešavanju nekih slučajeva. Zapravo, ja ne znam iz kog razloga dešava se da, recimo, celo selo zna, a bogami i cela opština, da jedna mlada žena vara svog muža sa nekim njegovim prijateljem, recimo u šumi, dok beru zajedno gljive. Oni to znaju i pričaju to uz jutarnju kafu između sebe dok se nešto ne desi. A kada se nešto desi, onda svi to zaborave, kao da imamo kolektivnu amneziju i niko to ne spominje. Kao nebitno je i mi se ne bavimo tuđom problematikom. A šta recimo ako je zapravo jedna takva veza ključ rešenja misterije nekog krivičnog dela? I zato ćemo večeras baš govoriti o jednom takvom slučaju koji nas je već mesecima držao u stanju jednog posebnog interesovanja, a bogami tuge i velikog sažaljenja. Naime, šta se zapravo desilo da bi javnost u Srbiji 3 meseca pričala o tom događaju, pisala, a na kraju krajeva se i organizovala u neke humanitarne akcije kako bi se pomogla porodica tog nastradalog čoveka, koji je poginuo malte ne ispred svoje kuće, blizu jednog mosta, tako što je 5. avgusta 2023. godine, negde oko ponoći, sleteo je svojim putničkim automobilom u jedan omanji kanjon reke, preturio se, zapalio i faktički malte ne do stanja ugljenisanosti izgoreo. Policija je jedva uspela da identifikuje njegov leš. Iza njega je ostala mlada, nezaposlena udovica sa 4 dece, koja cele noći nije spavala jer je bila jako uznemirena i pitala se hoće li se njen suprug vratiti kući s posla ili ne. I stalno je gledala ka ulaznim vratima i gledala je kroz prozor u dvorište. Da li će vidjeti farove njegovog automobila? I negde u zoru, oko 5 časova posle drugih petlova, više nije mogla da izdrži, izašla je i krenula putem da traži svog supruga. Da li ju je to neka intuicija terala ili nije, ja to sada ne mogu sa sigurnošću da tvrdim, ali generalno ona je posle nekoliko kilometara pešačenja došla do jednog mosta gde je u njegovoj neposrednoj blizini videla veliku grupu ljudi kako nešto radi. Odmah je znala da se nešto ružno desilo njenom suprugu. Kada je došla po ostacima izgorelog automobila, ona je rekla
to je automobil mog supruga. Na pitanje policajca koji je bio glavni za vođenje istrage i uviđaja oko te saobraćajne nesreće, a kako se zove vaš suprug, ona je rekla, moj suprug se zove Dejan Paunović. Dejan Paunović je rođen 26. aprila 1990. godine u Majdanpeku. Od oca Nemanje i majke Snežane. On je imao i 3 godine starijeg brata Zlatka i živeli su u naselju Klokočevac. Klokočevac je jedno veliko selo koje se nalazi na pola puta između Majdanpeka i Donjeg Milanovca. Ovo selo je poznato po mnogim stvarima. Pre svega, za vreme bivše Jugoslavije, kad kažem bivša Jugoslavija, mislim i na Kraljevinu Jugoslaviju, ovo selo je bilo najpoznatije po proizvodnji najkvalitetnijeg roštiljskog ćumura. Vredni ljudi iz ovog sela, znači sa generacije na generaciju, prenosili su tajnu pravljenja ćumura. Međutim, posle Drugog svjetskog rata, žitelji ovog sela sve manje počinju da se bave ovim svojim tradicionalnim zanatom i velika većina njih odlazi na rad u zapadnu Evropu, a jedan deo odlazi da radi u obližnji Majdanpek, odnosno u čuveni rudnik bakra i zlata. Tako je ostalo i do dan danas. Znači, ako neko ostane u Klokočevcu, onda je zaposlen u rudarsko-topioničarskom basenu, a ako ode iz rodnog Klokočevca, onda odlazi ili onom kartom u jednom pravcu, a to je Amerika, Kanada, Australija, ili povratnom kartom koja ide do zapadne Evrope. Jer 90% mladih ljudi iz ovog kraja, nažalost, je otišlo da radi trbuhom za kruhom, malte ne po celom svetu. To se u ovoj porodici Paunovića nije desilo. I jedan i drugi sin porodice Paunović ostali su u rodnom Klokočevcu. Stariji Zlatko je postao poštar i jako je vredan i častan čovek. Organizovao je, znači, svoju porodicu, svoj život i on je ne samo u Klokočevcu, nego, bogami, u čitavom tom Timočkom regionu poznat kao jedan dobar fudbaler. Iako ima 36 godina, i dan danas ga hvale da ne samo igra kao jedan, znači, mladić od 20 godina, nego igra sa takvim žarom i srcem da ladno može da služi kao primer našim reprezentativcima koji, nažalost, ne igraju sa takvim žarom za reprezentaciju Srbije. Jer ovaj čovek fudbal igra iz ljubavi, a ne za pare. I kamo sreće da reprezentacija Srbije ima ovakve igrače kao što je on. Nije dovoljan samo selektor i bit ćemo svetski prvaci. Potrebno je srce u junaka i voleti dres za koji igraš. Bez obzira da li je to dres Real Madrida, reprezentacije Srbije, Crvene zvezde ili Klokočevca. Njegov mlađi brat Dejan nije bio zainteresovan za fudbal u toj meri i nije mogao da postane deo tima za koji je igrao njegov brat, odnosno za koji igra njegov brat. Njegovo interesovanje je bilo okrenuto u sasvim drugom smeru. On je pre svega bio dobar đak, kao i njegov brat. Osnovnu i srednju školu završio je u Donjem Milanovcu. Znači, završio je srednju elektrotehničku školu u Donjem Milanovcu. Po završetku srednje škole odlazi u vojsku. Jer i dan danas u ovom kraju važi pravilo, ako nisi služio vojsku, nisi sposoban za ženidbu i za život. To je generalno tako. Ljudi vole uniformu, bez obzira da li se radi o policiji ili o armiji. I mislim da je to ispravna priča. Dejan, ni manje ni više, služio je armiju upravo u gardijskoj brigadi. U drugoj postavci legendarnih Kobri bio je pripadnik vojne policije. Po završetku armije
vraća se za Donji Milanovac, završava još neke ispite, odlazi na kurs rukovaoca mašina i zapošljava se u rudniku bakra Majdanpek. Tu je bio vozač ni manje ni više nego dampera. To ne može biti svako. To treba biti zaista sposoban čovek, nadaren za to i da ste onako u pravoj kondiciji i zdravlju. A Dejan je upravo bio takav. I bio je pre svega mlad, jak, pun energije, voleo je svoj posao, voleo je svoju zemlju i voleo je svoje selo. I rekao je roditeljima: znate šta, ja se vraćam na napušteni dedin salaš, hoću da ga obnovim, želim da tamo zasnujem porodicu, jer sam primetio jednu devojku koja mi se sviđa, ona sa mnom izlazi na piće, sviđam se i ja njoj i ja hoću da je oženim i da na dedinom salašu obnovim imanje. Jer u tome je budućnost ove nacije i uopšte našeg naroda. Povratak na dedovinu. U tom trenutku kada je Dejan svoju odluku saopštio svojim roditeljima, bio je živ i njegov deda, a i njegova baba. Ali nisu živeli na tom salašu, davno su ga napustili i sišli su u selo, koje je 3 kilometara udaljeno od salaša, o kome je Dejan maštao da postane njegov dom. Roditelji prosto nisu mogli da veruju šta čuju, mislili su, eto, Dejan je mlad, počeo je da radi, prima pristojnu platu kao vozač dampera, sigurno će ga to proći, jer nijedna devojka neće prihvatiti tu odluku da živi sa porodicom i decom tamo negde gore u šumi, na vrhu neke čuke, i da zimi ili kada pada kiša, kada duva vetar, njena deca putuju 3 kilometara do glavnog puta da idu u školu. Međutim, roditelji su se prevarili. Dejan je bio jako šarmantan, voleo je devojku o kojoj je pričao, a bogami i ona njega. Dejan je doveo svoju devojku u Klokočevac da bi je upoznao sa majkom i očuhom, Ganetom, a njeno ime je bilo Slađana Poljaković iz sela Mosna, koje je faktički predgrađe Donjeg Milanovca. Jedno vrlo urbano i razvijeno, bogato selo. Imalo je baš onako pravu infrastrukturu da funkcioniše više kao jedna gradska, odnosno varoška sredina, nego kao klasično selo. Njeni roditelji su bili Živorad Poljaković i majka koja je bila rumunskog porekla, zapravo Rumunka, koja se 92. godine udala za Živorada, Jonika, i oni su dobili prekrasnu ćerku, Slađanu, u Negotinu 1995. godine. Slađana je završila osnovnu školu u Donjem Milanovcu i posle, znači, osnovne škole upisuje srednju tehničku školu u Majdanpeku. Međutim, ovu školu nije završila zato što u 3. godini srednje škole ona odlučuje da se uda za svog momka Dejana Paunovića. Tada je imala 18 godina. Ona je zaista bila jedna prelepa devojka. Majka Snežana je onako sa nevericom pogledala prelepu devojku i rekla je: dobro, ti si iz Mosne, iz jedne vrlo uticajne i bogate porodice. Znaš li ti uopšte gde Dejan planira da živi? Slađana je pogledala svoju buduću svekrvu i rekla je: ja toliko volim Dejana da mi apsolutno nije bitno gde će biti naša kuća i naš dom. Meni je dovoljna samo jedna klupa ako sam na toj klupi sa njim, jer volim ga najviše na svetu. I tad su se njegovi roditelji oduševili i zavoleli su svoju buduću snaju, Slađanu. Blagoslov ovoj vezi dala je i porodica Slađane Poljaković.
Njen otac Živorad apsolutno nije imao ništa protiv da se Slađa uda za Dejana, zato što je znao Dejanove roditelje i znao je tu porodicu, da je časna, poštena i vredna porodica. Rekao je, pomoći ću vas koliko god budem mogao i koliko sam u mogućnosti, želim vam svaku sreću. Te 2013. godine napravljena je i svadba, a i venčanje između Dejana i Slađane. 5. avgusta, znači 2013. godine, Klokočevac je imao svadbu za pamćenje. Bili su njegovi, znači najbolji drugovi sa posla, familija sa njegove, a i sa Mladine strane, i to je bilo baš onako prelepo u tradicionalnom stilu tog kraja. Prava ona etno svadba. Ubrzo posle toga Dejan je otpočeo realizaciju sređivanja svog budućeg doma, odnosno salaša na kome je planirao da živi. Tamo je znači bilo struje, vode i sve ostalo što mu je bilo potrebno za život. Naravno, uložio je dosta sredstava i od ovog salaša koji je bio zaboravljen u nekom prošlom veku i vremenu, napravio je jedno savremeno domaćinstvo kojim može da se ponosi svaki žitelj Republike Srbije. On je i pored toga što je imao dobro plaćeni posao kao vozač i damper kamiona, njegova plata se kretala uvek oko 1000 eura, uzeo je i neke kredite, štedeo je svaki dinar, uložio je u svoje imanje, sazidao je veliku štalu, kupio traktor, od oca je dobio i neke poljoprivredne mašine, u tome ga je nešto pomogao i brat, imao je 5 krava muzara, imao je 30 ovaca, imao je 5 svinja prasulja stalno, znači imao je stalno tih prasića za prodaju i tovio je svinje svojim prijateljima za prodaju, kojima je to trebalo. Bavio se proizvodnjom eko hrane, znači u svakom pogledu je hteo da to radi sve ono po PS-u, nabavljao je adekvatnu literaturu i brošure kako se radi uzgoj najboljih ovaca, kako se pravi najbolji sir. Naravno, u tome mu je pomogla puno i majka, tako što je objasnila snaji kako se to sve radi. Ona je bila dobar učenik, to je sve brzo i savladala i Dejanovo domaćinstvo postalo je poznato po tome da ima najbolji kravlji sir, da ima odličan ovčji sir i da pravi odličnu svinjsku pršutu. Takođe, pored svega toga, imao je i 120 košnica sa pčelama. Bio je čuven po pravljenju vrlo kvalitetnog meda, jer oko njegovog salaša bile su nepregledne livade i bagremove šume. Tako da je to bio pravi raj za proizvodnju kvalitetnog meda. I ne samo da je bio uspešan po tome što je razvio stočni fond i što je postao pravi domaćin i što je bio najbolji vozač u rudniku, jer nikada nije zakasnio na posao, iako je putovao svakog dana 35 km u jednom pravcu. Da još nešto dodam što je najbitnije. Ne samo da je Dejan radio na ostvarenju jednog plana Republike Srbije, on je radio na ostvarenju 3 plana. Prvi plan bio je dobar radnik u rudniku bakra Majdanpek. Stalno je pohvaljivan. Drugi plan, vratio se na napušteno imanje svojih predaka. Obnovio ga je, napravio savremeno domaćinstvo. Za primer, ono za emisiju Znanje i manje. I treći plan, najbitniji, borba protiv bele kuge. On je sa svojom prelepom suprugom Slađanom 2014. godine dobio sina Stefana, koji sada ima 9 godina. Posle toga, odmah ubrzo, dobija drugog sina Nemanju, daje mu ime ne po Stefanu Nemanji, nego po svome ocu. Posle
izvesnog vremena dobija i trećeg sina i daje mu ime Ivan, da bi 2023. godine, negde u januaru mesecu, dobio i četvrto dete, ćerkicu Ana Mariju. Ovaj čovek ima imanje iz snova, dobro zarađuje u rudniku gde radi i ima 4 dece. Pravo bogatstvo. Sa 32 godine, za mene, ovaj mladić je jedan od najbogatijih ljudi Republike Srbije. Jer nije dobio ni na lotovu, niti se bavi prljavim poslovima, niti ga neko finansira iz inostranstva, znači svojim rukama i uz pomoć svoje supruge Slađane, oni stiču jedan status da mogu da se slobodno uvrste u red bogatijih ljudi u kraju u kome žive. Znači, priča iz snova. Ono što propagira Vlada Republike Srbije, ovaj mladić Dejan Paunović je sproveo u delo. Dečko za primjer. Naravno, ovaj mladić ima i on svoje hobije i svoja zanimanja koja je odrađivao posle svih tih obaveza, koje ne znam kako je i uspeo da završi sve na vreme. Jer takvo imanje traži slugu, a on pored takvog imanja ima mladu lepu ženu sa kojom ima 4 dece i još obavezu da ide 35 km na posao i da vozi ni manje ni više nego damper. Mislim, čovek bi rekao da ovaj dečko ne može da se bavi više ničim, da je njegovo svo slobodno vreme ispunjeno. Međutim, on je nalazio i vremena da se bavi omiljenim mu hobijem, lovom. On je bio zaljubljen u lov. I to u lov na srndaće, jelene, divlje svinje. I imao je odgajivačnicu najboljih pasa goniča za divlje svinje. On je obožavao prirodu. Dok je odlazio, znači sa svojim drugovima lovcima i lovočuvarima da obilazi lovište, on je stalno nosio kilogram soli u svom rancu, da bi ostavljao tu so na određena mesta kako bi srndaći i jeleni dolazili i da bi uzimali istu. Takođe je preko zime, kada je veliki sneg, nosio seno iz svog senika da ostavi tamo za divljač, da bi se ona prehranila, jer ovaj kraj je poznat po opasnim i surovim zimama. Dejan je, nažalost, patio od bronhitisa i od astme i neretko je morao da potroši i lekarsku pomoć zbog toga. Čak je i jedan od sinova nasledio astmu i morali su često da idu do doma zdravlja u Donjem Milanovcu kako bi se dečaku ukazala lekarska pomoć i naravno obavila redovna lekarska kontrola. Takođe, svoju decu od malih nogu je učio da vole svoj dom, da vole svoju zemlju, da vole svoje drugove, da budu dobra deca, da poštuju starije i da vole prirodu, kao i životinje. Ne samo one koje su u domaćinstvu, nego i divlje životinje. I on je svog najstarijeg sina Stefana često vodio u lov sa sobom. Dejan je njega vodio da bi mu objasnio i koje su gljive jestive, a koje nisu. I Dejan je bio poznat po tome što je bio veliki berač divljih gljiva, posebno vrganja i lisičarke. Takođe je bio poznat i po tome što je znao iste plodove da konzervira za zimu. Znači, pravio je ono u salamuri i to je uglavnom prodavao firmama koje se bave distribucijom zdrave hrane iz prirode. Naravno, pored lova, kao i svi ljudi iz ovog kraja, bavio se i pecanjem. Imao je neku svoju ekipu sa kojom je ponekad odlazio na pecanje, ali to je bilo samo u nekim momentima kada je lov
u tom trenutku bio zabranjen iz određenih razloga. Znači, ovog mladića, Dejana Paunovića, su znali mnogi ljudi, ne samo iz tog kraja, nego mnogi ugledni ljudi iz države. Zato što je taj kraj upravo i poznat po lovstvu i dolazili su tamo da bi lovili. I Dejan je bio njihov dobar i vodič i prijatelj u lovu, jer u lovu na visoku divljač, posebno kada je hajka na vukove ili lov na divlje svinje, treba imati sigurnog prijatelja i pravog druga, jer može da se desi uvek neka nepredviđena situacija ako idete sa bilo kim. Tako da je Dejan uvek važio za čoveka od poverenja i kada bi došla neka ugledna ličnost da bi dole lovila, Dejan je bio taj koji je bio u toj grupi lovaca oko uglednog gosta. Kasnije, naravno, to se uvek slavilo i Dejan je bio takođe poznat po tome što je bio vredan oko pripreme i mesa i svega ostalog što je bilo potrebno za tu lovačku zabavu, da li je to večera ili recimo ručak, to sada nije ni bitno. On je bio taj koji je bio i zadužen da ispeče pečenje, a kasnije i da bude roštilj majstor. To ne može svako da radi. Dejan je jednostavno bio rođen za sve stvari. A pored obaveza koje je imao u svom domaćinstvu i koje je završavao uvek na vreme, Dejan je bez nekih obaveza uvek išao da pomogne i svome tastu na njegovom imanju. I to je posebno oduševljavalo njegovog tasta Živorada i on je bio ponosan na Dejana. Zato što je Dejan uvek znao da u svakoj jednoj takvoj prilici, kada ide u goste svome tastu, ponese i jedno onako prasence ili jagnjence koje tamo oni ispeku, a neretko je pripremio i po nekoliko tih pilića koje je on znao da ispeče isto na ražnju i da to bude jedna onako baš lepa porodična gozba o kojoj se kasnije dugo i dugo pričalo. Tako da, apsolutno, ja razumem njegovog tasta Živorada i naravno taštu, što su bili ponosni na njega. Dejan je u stvari važio za jednu jako pozitivnu osobu, koja je stalno bila spremna da se našali, da uvek nekog razveseli nekim onako dobrim šalama, nekim pristojnim vicom i znao je da da pravi savet. I Dejan Paunović se budio uvek sa osmehom na licu. Bez obzira da li je napolju sunce, magla, da li pada sneg ili kiša. Zapravo, nikakve vremenske nepogode nisu znale da upropaste njegovo dobro raspoloženje. Da bi stalno stizao na vreme na posao i vratio se, kupio je Ladu Nivu. Znači, prilagodio se da tim vozilom može da savlada sve prepreke koje se nađu na putu od sela do njegovog salaša. Između brda na kome se nalazio Dejanov salaš i samog sela tekla je Porečka reka ka Dunavu. I da bi on došao sada do svog salaša iz pravca sela, on je morao da pređe reku preko jednog pešačkog mosta. Taj most je u stvari bio širok nekih 50 do 70 cm. I kada bi u proleće nabujala reka zato što bi se topio sneg sa okolnih planina, bilo je baš zastrašujuće hodati tim mostom. I bilo bi strašno opasno da neko upadne u nju. Na ovom mostu je, nažalost, 2007. godine stradao i Dejanov i Zlatkov otac Nemanja Paunović. Da li je stao nezgodno i slučajno se okliznuo i pao dole u vir, pa je glavom udario o neki kamen i kasnije se udavio, ili kako su starije žene pričale, njega su najverovatnije
u tim noćnim satima na tom mostu uhvatile nečiste sile, zapravo sam nečastivi koji ponekad obilazi mostove, vodenice i virove u tom kraju Homolja i nesrećnog Nemanju povukli u smrt. Sada, po verovanju starih žena, to su bili demoni. Međutim, policija je to proglasila kao nesrećni slučaj i dan danas se vodi taj događaj da je Nemanja Paunović pao sa mosta i tom prilikom zadobio smrtne povrede. Naravno, na Dejana je to ostavilo strašan utisak. On je počeo da veruje pomalo i u postojanje nekih zlih sila, a bogami i o prokletstvu ovog mosta. Bukvalno bi merio svaki korak, hodao bi oprezno i trudio bi se da ga pređe što brže. Inače, Dejan je u neposrednoj blizini mosta imao 2 parkirana automobila. Oni su bili registrovani i služili su njemu i njegovoj supruzi da se prevezu do grada, do posla i da im budu na usluzi u svakom trenutku. A sa druge strane mosta, u pravcu njegovog salaša, na nekih 500 metara od mosta na gore, bila je parkirana njegova Lada Niva. Tim autom je, kada se vrati s posla, išao do salaša, koji je udaljen od tog mesta nekih 1,5 kilometra. I isto ta putanja, znači samo obrnutim redosledom, važilo bi kada bi sa salaša išao ka gradu. Dejan Paunović je živeo svoj san i bio je presrećan zbog toga. Međutim, u toj svojoj sreći nije primetio tugu drugih koji žive sa njim. Zapravo, nije primetio nekada grimase na licu svoje žene, a bogami nekad i tugu u njenim očima. Slađana Paunović, koliko god da je na početku svog braka volela svog supruga i bila zaljubljena u njega, valjda živeći na ovom salašu, ona je postala svesna da živi na jednoj čuki koja je periferija jednog udaljenog sela, kakvo je Klokočevac, i da ona sve ono što dobije od svog supruga, Dejana, kao poklon, a to su lepe haljine, lepe cipele, lepe patike, lepe trenerice, nema gde da nosi, jer ne može ona kod krava u štali da krene sa dobrim Nike patikama. Ako ide do sela po onom razlokanom putu, kada Dejan nije tu da bi je odvezao, ona isprlja svoje patike. Jer da je život u tim brdima i salašima tako dobar i tako rajski organizovan, ne bi otišli ljudi sa tih planina u gradove, da tamo zarade svoje parče hleba. Na kraju krajeva, ne bi ostavili svoje lepe salaše pojedini ljudi i otišli i na takva mesta da rade kakvi su zapravo rudnici. I da silaze, recimo, u Bor na 17. horizontu ili, prosto rečeno, 750 metara ispod zemlje. Ljudi se odluče pre i za takvo parče hleba nego da žive na Miroču, na nekim vrškim čukama ili na velikom ili malom kršu. Slađana Paunović, koja je rođena maltene u gradu, jer njeno selo je predgrađe Donjeg Milanovca, u sklopu njenog sela su bile poznate fabrike. Prva fabrika za pravljenje fenova za kosu je upravo bila u njenom selu, u Mosni. Najpoznatija fabrika za izradu parketa bila je u njenom selu. Zapravo, ljudi iz ovog sela i nisu bili klasični seljaci. Oni su živeli kao ljudi u gradu. Radili su u fabrikama, imali su dobre plate i grad im je bio samo jedna autobuska stanica udaljen od njihovog sela. To je faktički nekih 1,5 kilometra pešačenja.
I Slađana koja je odrastala u jednom takvom selu, ona je sebe smatrala gradskom devojkom. I htela je da i njena deca žive u gradu. I kad god bi vodila decu, znači da bi šetali parkićem, da bi šetali Dunavskim kejom, da bi ih odvela u neku poslastičarnicu ili da obiđu baku i deku, ona bi svom suprugu Dejanu govorila: Dejane, vidi kako deca žive u gradu, kako su čista i kako lepo mirišu. I vreme brzo leti. Brzo će doći vreme da deca krenu i u srednju školu. To dok je osnovna škola, nekako ćeš ti moći sve ovo da izdržiš. Još uvek si mlad, ali zgazit će i tebe godine. Deca moraju imati svoj stan ili kuću u gradu. Naša baza mora biti grad, a samo kada smo slobodni da odlazimo na salaš, koji će biti naša vikendica i oaza. Ne kažem da trebamo napustiti onako prelep salaš, ali generalno mi moramo da se preselimo u grad. Dejan bi rekao: vidi Slađo, ja tebe donekle i ponekad malo i razumem, ali moraš shvatiti da ja sada još uvek otplaćujem jedan kredit, jer sam dao veliki novac za kupovinu mašina koje su mi bile potrebne za obradu, za silažu i za mnogo toga. I dok ne otplatim taj kredit, ja ne mogu da uzmem sledeći. Doći će vreme, zaradit ću novac, kupit ću deci i stan u gradu, ako ne budu hteli da žive tamo na našem salašu u Klokočevcu, ali generalno za sada mi ostajemo tamo. I te njegove reči koje je on izrekao, smatrao je da je njegova supruga razumela na pravi način. Međutim, nije ni bio svestan kakav su uticaj zapravo imale te iste reči na Slađin mozak i na njenu dušu. Duša je Slađu bolela zato što je smatrala da je ljubav ta mladalačka, koja je bila zanosna, polako iščezla. Bez obzira što su se deca rađala jedna za drugim i što je zadnje ćerkica, Ana Marija, došla na svet u januaru 2023. godine i što je prošlo 10 godina od njenog braka, ona je osjećala da je ljubav polako iščezla i da se treba sada suočiti sa realnošću. A po njenom shvatanju života bilo je nemoguće živeti u 21. veku na salašu koji je bio zapravo oaza raja njenom suprugu. Ona je smatrala da tamo čovek treba da ode kao penzioner i da se bavi lovom, da onda radi tako neke stvari, jer dok je mlad treba da organizuje priču koja bi bila kasnije odskočna daska za njihovu decu. Žena ko žena imala je sasvim drugačiji koncept i zamisao života. Ona je imala taj neki majčinski instinkt da je najbitnija stvar na ovom svetu budućnost njene dece. Kada je rodila Ana Mariju, zapravo svoju ćerkicu, kao da se u njenoj duši i mozgu nešto desilo i postalo joj je jasno sve kao dan. Verovatno je tada pomislila: evo, ja sam svoju mladost uložila ovde u ova brda i u ovaj salaš, ali po svaku cenu moram da odvedem decu sa istog, pogotovo ne mogu da zamislim da moja ćerka ovde živi i da ide do škole plašeći se od lisica, vukova ili divljih veprova. Sinovi su nešto drugo. Ona je čak i to očekivala. Kada budu postali punoletni, vodeći se idejama svojih drugova, otići će prvim autobusom, ne ni za Majdanpek, ne ni za Milonovac,
nego najverovatnije za Frankfurt, gde obično idu deca iz ovog kraja. Ali njena krhka crnooka princeza, ako bude odrastala ovde sa divljim zverima, bez obzira koliko je to romantično i lepo, neće biti sigurno spremna da organizuje svoj život i školovanje u bilo kom gradu. Jer će tamo ismejati deca, zvaće je princeza iz šume u fazonu šumska vilo i tome slično, davaće joj pogrdna neka imena i nadimke, govorit će kako ona čuva ovce, kako je čobanka, kako je sve i svašta, jer deca su sada surova. Ne sada, deca su od uvek bila surova. I kada osete negde da mogu da nekog vređaju i da ga ponize, onda se malte ne udružuju kao zajednica i napadaju tu jedinku dok je ne unište. Psihički, a neretko i fizički. Slađa je shvatila da Dejan nema nikakvu nameru da se odseli sa svog salaša. Posmatrala ga je i shvatila je da je on sve više i više ulagao u to domaćinstvo. Naravno, on je govorio kako će biti vremena i da deca idu na more i da upoznaju i velike gradove, kakav je Niš, kakav je Beograd. I ako budu htela da se školuju u tim gradovima, on će im to i omogućiti, ali do tada mora da razvije onaj način poljoprivrede na svom salašu kakav je i osmislio. Pošto je radeći u firmi u kojoj radi imao i neki beneficirani radni staž, nadao se i ranijoj penziji. Govorio je, otići ću sa 50 godina u penziju, još uvek ću biti mlad i onda ću imati dobro izgrađeni sistem proizvodnje na svom gazdinstvu. Vidjet ćeš, svi će iz velikih gradova doći da žive na imanjima svojih predaka. I u tom pogledu mi ćemo biti jedno 30 godina u prednosti. Samo treba to izdržati. I Dejan je bio spreman na tu žrtvu, ali ne i Slađana. Ona je počela da ga gleda drugačijim očima, ne samo kao oca svoje dece, koji malte ne razmišlja o njihovoj ispravnoj budućnosti i školovanju, već je počela da ga gleda i kao jednu smetnju ka ostvarenju njenih ciljeva. A Boga mi, primetila je da više ne osjeća ni tako veliku ljubav prema njemu kakvu je imala dok je bila mlada i dok je išla u srednju tehničku školu u Majdanpeku, kada ga je upoznala kao jednog od najlepših vozača damper kamiona u tom gradu, gde je biti vozač dampera statusni simbol. Svaka žena se posle prve zaljubljenosti i opčinjenosti svojim mužem posle par godina rastrezni od toga. Rastreznila se i Slađana Paunović. I jednom prilikom kad je vodila svog sina u dom zdravlja lekaru u Donjem Milanovcu, ona je srela svoju školsku drugaricu. I kada je videla kako je ova obučena, a tek kako je obuvena, Slađana je dobila šamar otrežnjenja. Samo je spustila pogled ka svojim patikama, koje su doduše bile čiste, ali već nekoliko sezona stare, i shvatila je da njen život nema smisla. Više joj nisu značila ni deca, ni Dejan, niti život na tom salašu, ma ceo život joj je postao besmislen. Dešava se to ženama često. Jednostavno uporede svoju obuću sa obućom svojih prijateljica i raspadne im se čitav život u trenutku, kao mehur od sapunice. I Slađana je bila duboko nesrećna. To se zapravo vidi na svakoj njenoj fotografiji. I počela je da traži neki drugi način da bi usrećila sebe. Počela je da se reklamira na Facebooku. Znači, obuče se, namontira se, dotera se kao da izlazi na neku hollywoodsku predstavu,
ode da bere pečurke u šumi i onda onako pravi selfije i to kači naravno na svom Facebook profilu. I naravno, pošto se dosta reklamirala, bilo je tu i nekih likova koji su bili zainteresovani da bi je utešili u toj njenoj patnji. I od tih kandidata koji su se javili, Slađana je odabrala ni manje ni više nego Dejanovog najboljeg druga, izvesnog Srećka. Po selu su odmah počele da kruže priče kada je Slađa po 4. put ostala u drugom stanju, da je to dete navodno začela sa svojim ljubavnikom. Čak se pričalo da je i kod ginekologa išla na redovne kontrole sa tim istim ljubavnikom. Čuo je tu priču i Zlatko, Dejanov brat. Normalno, on je čovek poštar, ide od kuće do kuće i sve zna. Tako da je u mnogim od tih kuća čuo i informaciju da njegova snaja Slađa je u vezi sa Dejanovim najboljim drugom Srećkom. Čak je svom bratu skrenuo i pažnju da pazi kad ide u lov sa Srećkom, pošto je on naravno lovio divlje svinje sa svojim najboljim drugom, da vodi mnogo računa da ne završi kao trofej. Dejan, kada je čuo ovu priču od svog brata, on se samo nasmejao i rekao je da ne može da poveruje u tu priču. I rekao je svom bratu, vidi burazeru, to zli ljudi po selu samo pričaju i laju, zato što su ljubomorni na moj uspeh i hteli bi da rasture moj brak. Ja moju Slađu toliko volim, a i osjećam da ona toliko voli mene, da nema šanse da bi ona meni tako nešto uradila. Prevara sa njene strane ne dolazi u obzir. Na kraju krajeva, nema ona vremena da bi se švalerisala, pa mi imamo 4 dece. Slađana od samog početka nije imala dobar odnos sa svojim deverom, zapravo sa Dejanovim rođenim bratom Zlatkom, koji je, kao što sam rekao, dobar fudbaler i radio je kao poštar u Klokočevcu, odnosno radi kao poštar. I kad god bi on svojim službenim žutim poštarskim motorom došao kod njih da ih poseti na salašu, ona je odmah onako njega gledala kao najvećeg neprijatelja. Ćutala bi, ne bi ni reč htela da prozbori sa njim, a kamoli da ga ugosti recimo nekim mezetlukom ili da stavi čašu nekog pića. Kakav je i red. A zašto se u stvari Slađana tako odnosila prema svom deveru? Njoj se zapravo nije sviđalo što je njen muž Dejan toliko blizak sa njim. Nije uopšte polazila od one situacije da je sasvim normalno i prirodno da brat bude najbliži sa svojim rođenim bratom. Ona je zapravo bila ljubomorna na njihov dobar odnos i želela je Dejana samo za sebe. Brat nije više hteo da zalazi dalje u ovu priču i nije rekao Dejanu da se priča po selu da 4. dete možda i nije čak njegovo i batalio je svaki razgovor na tu temu. Osvanuo je 4. avgust 2023. godine, dan uoči njihove 10-godišnjice braka, jubilarna godina. Nije to mala stvar, 10 godina braka, pogotovo u ovim turbulentnim vremenima. Jedva je dočekala da predveče, negde u stvari uveče tog 4. avgusta, izbaci svoju objavu na fejsu gde je napisala srećna nam 10-godišnjica braka i stavila je sliku sa njihove svadbe. E sada, zašto je to ona uradila nekoliko sati pre ponoći, zašto je to znači objavila faktički dan ranije, to je samo ona znala. Pripremila je i dobru večeru da dočeka svog domaćina koji je trebao da dođe iz svoje druge smene. Znala je da on u međuvremenu, vraćajući se s posla, vozi i neke svoje kolege koji rade u Majdanpeku u rudniku. I tako on bi ih usput ostavio kako koga, zavisi ko gde živi,
jer on onako na brzinu malo iskrene nekad s puta, odveze ih do kuće i otprilike negde pred ponoć trebao je biti u svom domu, u zagrljaju svoje supruge i da počnu faktički svečanu večeru koja je ujedno uvod u njihov jubilej. Zapravo, ona je to organizovala kao doček nove godine. Taj fazon. I šta se dešava? Čeka ona supruga, njega nema, ona se onako nervozna kucka telefonom sa nekim prijateljima, da li su ga negde videli usput ili ne. Zna da usput razvozi svoje kolege, zove čak i jednu prijateljicu da pita da li je dovezao njenog muža kući, ona je potvrdno odgovorila. Zatim ponovo se kucka telefonom, porukama sa nekim, šalje bezbroj poruka, zove svog supruga, međutim, telefon je nedostupan. Ona je zabrinuta, sedi kući, vreme prolazi i negde pre 5 časova ujutro, kada je svanulo, ona kreće putem, ostavlja svoju dečicu onako uspavanu na salaš, kreće putem da negde usput susretne svog supruga ili da se u Klokočevcu kod nekih ljudi koji rade u Majdanpeku raspita za razlog nedolaska supruga. Jer neko je morao znati zašto se on tako dugo zadržao na poslu. Naravno, njoj nije palo ni na kraj pameti da pozove hitnu pomoć, da pita da li je slučajno njen suprug tamo zato što mu se nešto slošilo ili tako nešto iz zdravstvenih razloga svratio do hitne u Majdanpeku. Nije okrenula ni saobraćajnu policiju da pita da li se nešto desilo njenom suprugu. Ona je tako odlučila da ide i da ga traži. Vrlo neobičan i hrabar postupak za jednu gradsku devojku. Međutim, živeći 10 godina u šumi, najverovatnije je počela da se ponaša i kao Crvenkapa. Nije se više plašila ni vukova, ni medveda, niti divljih veprova. Onda je krenula da sazna šta se desilo njenom voljenom Dejanu. Ispuštajući se tim izlokanim putem na samo par stotina metara od kuće, dolazi do onog misterioznog mosta. Odmah je tu primetila da ima velika grupa ljudi, videla je i rotaciona svetla policijskih automobila, videla je i hitnu pomoć i odmah joj je bilo jasno da se njenom Dejanu desilo nešto loše. A samo nekoliko dana pre toga ona je pričala nekim svojim drugaricama kako ima loš predosjećaj za Dejana jer se budi noću i priča joj kako sanja Dejan svog pokojnog oca koji ga zove sebi u goste. I sada, da li pod utiskom tih Dejanovih snova ili pod utiskom onoga što vidi, ona je znala da je Dejan nastradao. Dolazi tamo, prilazi policajcima i kao što sam već rekao na samom početku, saopštava im da zna čiji je to automobil, da je to automobil Lada Niva, njenog supruga Dejana Paunovića. To je bilo u 5 časova i 30 minuta. Policajci su uzeli sve to na zapis, tu je bila uviđajna ekipa, odrađen je uviđaj i ja sada ne znam kako je došlo do toga da policija i tužilaštvo nisu tražili odmah obdukciju polu sagorelog leša Dejana Paunovića. On je faktički bio ugljenisan i prosto mi nije jasno da neko nastrada i da je žrtva saobraćajne nesreće, a da tužilaštvo ne zahteva obdukciju njegovog tela. Da bi se tačno utvrdilo koje je smrtonosne povrede isti zadobio. To je standardna procedura.
koja se radi za svaku saobraćajnu nesreću, bar ono što ja znam, jer mora da se utvrdi da li je posljedica saobraćajne nesreće bila ta što je vozač imao infarkt pa je došlo do iste, ili je imao moždani udar, ili je bio pijan pa je sleteo s puta, polomio vrat, kičmu, ili se naboo na neku šipku, recimo menjač, i došlo je do smrti. Prosto ne mogu da verujem da je supruga Slađana rekla: gospodo, nema potrebe da se radi obdukcija, to je moj suprug, nastradao je u saobraćajnoj nesreći, to je bila njegova sudbina i eto, izgoreo je, preturio se. Mislim, neshvatljiva priča, ali se to tako desilo. Međutim, bilo je tu i onih koji se nisu baš slagali sa tim da se ne uradi obdukcija. Ali većina je odlučila, zapravo onaj ko je vodio taj postupak uviđaja rekao je nema potrebe i Dejan Paunović nije završio na sudskoj obdukciji. Tog istog dana kada je Dejan poginuo, u njihovu kuću, znači na salašu iznad Klokočevca, došli su i novinari. I Slađa kroz Jecaje daje izjave kako je izgubila onog koga je najviše volela na svetu, kako ne može da zamisli sada život bez njega na ovom salašu, kako ona ne može sama sa decom da se brine o brojnom stočnom fondu koji je na imanju, kako mora da bude hrabra zbog dece i da ne zna kako će da se organizuje, ali da ona sada ne može da vodi decu nekoliko kilometara do škole i da ih vraća, jer je totalno sada u jednom haosu. Sve se to dešava samo jedan dan posle Dejanove pogibije, koja je objavljena malte ne na svim sredstvima informisanja u Srbiji i izazvala je veliko interesovanje. Kako je do iste došlo i šta će se sada desiti sa udovicom koja ima 4 dece. Dejan je sahranjen 6.8. na lokalnom groblju u Klokočevcu. Tog dana kada je Dejan sahranjen, svi su bili tužni i njegove kolege su bile tužne za Dejanom. I odale su mu počast tako što su, počinjući svoju smenu, na svojim kamionima minut svirali sirenama u znak počasti za tragično nastradalim kolegom. To je bila baš onako dirljiva i srceparajuća scena. Slađa na samoj sahrani nije pustila ni jednu suzu za svojim Dejanom. I to je pravdala kako je navodno uzela gomilu lekova za smirenje. A onda dolaze novinari kod nje kući i onda počinje pravo ridanje. Od svega na celome svetu jedino mi nedostaje moj suprug. Znam da ga više neću videti i da moram napred zbog svoje dece, ali bol je neopisiva i jako nam je teško. Ona grca od plača, čupa kosu sa glave, ma to je ludnica. Ne znam, taj dan me čudna jeza podilazila. Nekako sam čudan predosećaj imala. Danima mi je u poslednje vreme pričao da ga proganjaju misli o ocu i kroz snove da mu dolazi. Kada su mi javili, znala sam da se nešto loše dogodilo. Krenula sam i kad sam došla do njive, imala sam i šta i da vidim. Od mog muža je ostao samo pepeo. Ta slika će mi ostati za ceo život. Nisam želela da se radi obdukcije, nema razloga. Rekao mi je poslednje tog dana kad smo se čuli da kola nemaju svetla i da mobilnim telefonom svetli dok vozi jer preko mosta peške nije hteo da krene. Nije me poslušao. Danas nam najmlađa ćerkica puni 8 meseci. Najstariji Stefan ima samo 9 godina. Imamo još 2 mala sina. Kako ću dalje? I isto tog dana
odmah posle sahrane ucveljena udovica Slađana kači na Facebooku slike Dejanovih omiljenih pasa koje je on čuvao za lov i koji su čuvali ovaj salaš od drugih životinja i zveri sa objavom na prodaju 50 evra po komadu. Mislim, neshvatljiva priča. Čak u jednom trenutku ja mislim da je trećina Srbije plakala zbog njene sudbine. Najprej dobar dan svima. Teško, jako teško, pogotovo sa decom. Oni su maloletni, mali. Treba mnogo da se pešači od glavnog puta do kuće. Put je nikakav. Prelazak reke je isto tako. Znači, za decu je, što se tiče mene, strah da ih pustim sad. Ti ne radiš tako? Ne. Imaš li nekih prihoda? Imam samo na malu Ana Mariju pomoć i na Ivana do 18 godina, što im pripada i to. Nju su proglasili svi mediji za majku hrabrost. Svi joj se dive. Mnoge humanitarne organizacije koje su se sa razlogom zauzele oko slučaja nesrećne udovice Slađane Paunović i sada njeno 4 dece, preduzele su, bogami, opširnu akciju skupljanja humanitarne pomoći za Slađu kako bi joj omogućili kupovinu kuće u gradu, zapravo u Donjem Milanovcu. Obišle su je i neke TV ekipe, pravljen je intervju u kome je saopšteno da je putem humanitarnih akcija i uz pomoć dobrih ljudi sakupljeno 30.000 eura i da će tek biti skupljeno novca od tih humanitarnih akcija za Slađu i za njenu decu i da ona nikad neće biti zaboravljena od zajednice i od humanitarnih organizacija u Srbiji. I to je, bogami, dirnulo sve ljude i svi su to pozdravili. Međutim, ne lezi vraže, policija je radila svoj posao. Isto kao što su radili humanitarci svoj deo posla, ovi ljudi su radili svoj deo posla. Zagolicao je on oko, jer suza udovice može da bude jako potresna za raznorazne, recimo, organizacije ovog ili onog tipa, za žene koje se obično solidarišu sa majkama, posebno sa majkama koje imaju 4 dece, naravno gane i svakog normalnog muškarca, ali za nekog ko se bavi poslom, recimo inspektor policije, ta suza može biti i lažna i zapravo može da ostavi trag koji će ga navesti na određenu radnju. I, bogami, da li ove suze ili možda neslaganje nekih istražnih organa oko toga što se nije radila obdukcija, dovele su do toga da se preduzmu neke operativne radnje. A zašto? Zato što prilikom radnje uviđaja u automobilu koji je bio doduše izgoreo, nije pronađen Dejanov novčanik i njegova lična karta koja je bila čipovana. Nije pronađena ni njegova vozačka dozvola. Naravno, neki delovi izgore, ali čip ne. On ne može tako lako da se uništi. A u međuvremenu, jedan mladić, onako prilično pripit u jednom seoskom bircusu u Klokočevcu, dok je sedeo sa svojim društvom, u jednom trenutku zakačio se iz nekog nebitnog razloga sa jednim meštaninom i doslovce mu je rekao ovako: pazi kako se ponašaš da ne prođeš kao pokojni Dejan. I to je odmah kod tog čoveka izazvalo neku sumnju, koju je on naravno i prijavio. Zapravo, sve je ispričao Zlatku, Dejanovom bratu. Kad je Zlatko čuo ovu priču, on se prenerazio i odmah je naravno istu prijavio policiji.
Policija je i ovog mladića stavila pod prismotru. On je maloletan i ima samo 17 godina. To je odmah izazvalo sumnju da tu postoji i neka druga radnja. Međutim, pošto je odluka bila sudije, odnosno tužioca koji je radio uviđaj, da nije potrebna obdukcija, početa je operativna obrada Dejanovog telefona, zatim udovice Slađane Paunović, kao i Dejanovih najboljih drugova. I došli su do saznanja da je njegov najbolji drug izvesni Srećko iz Klokočevca, koji je bio sa njim nerazdvojan u lovu, družili su se, bili su kućni prijatelji. Izvesni Srećko je bio dobar i sa udovicom Slađanom. I sve to, dok se znači pričalo sa velikim emocijama i dok su žene uz jutarnju kafu plakale, slušajući priču o nesrećnoj udovici Slađani Paunović, o njenoj dečici i o mužu koga je volela najviše na svetu, došao je izveštaj, zapravo vest koju je saopštio MUP Republike Srbije kao grom iz vedrog neba. Vest je bila tako jaka i bombastična da je sve isplivalo na površinu. Savesnim radom oni su došli do zaključka da je udovica Slađana Paunović uz pomoć svog emotivnog partnera Srećka organizovala ubistvo svog supruga Dejana Paunovića. Jedna od poruka koja je posebno bila intrigantna glasila je upravo ovako: novac koji budemo dobili od osiguranja moramo podeliti na 3 dela. Koliko je osiguranje i da li ga uopšte imaju radnici rudarskog kombinata u Majdanpeku, ja to sada ne znam, ali dalje glasi: ti ćeš i onako raspolagati penzijom koju budu dobila deca. I na tom, znači vrhu ledenog brega, koji se zvao tajna saobraćajne nesreće i stradanja Dejana Paunovića, našla su se 3 građanina opštine Majdanpek, zapravo sela Klokočevca. Njegova venčana supruga Slađana Paunović, kao prvo optužena i kao organizator ubistva svoga supruga. I ne samo organizator, već i naručilac. Kao izvršilac ovog krivičnog dela uhapšen je Srećko. I uhapšen je Dejanov rođak, koji je doduše maloletan, ima svega 17 godina, ali je učesnik u ovom krivičnom delu. Rekli su da je Slađana imala kontakt samo sa Srećkom, sa kojim je bila u emotivnoj vezi, da su se dogovorili tačno da ga ubiju na 10-godišnjicu njihovog braka, i to upravo kod mosta gdje je stradao i njegov otac, da je Slađana izmislila priču kako je Dejan imao te noćne more i snove oko posete, naravno u snovima njegovog pokojnog oca kod njega, i da ga zove kod sebe u goste. Također je Srećko priznao u policiji da je od Slađane dobio 200 eura, kao i drvenu bejzbol palicu, a također je dobio drveno držalje koje se koristi za sekiru. I gle čuda, te večeri kada je Dejan poginuo, Slađa se negde oko 20 puta čula porukama sa Dejanom, gde se tačno nalazi i kada će biti kući i da joj se javi sa mosta kako bi ona znala tačno kada da pripremi jelo, da ga stavi na sto, da se ne bi hladilo. A odmah je porukama obaveštavala Srećka gde se Dejan nalazi. Naravno, policija je to sve pratila, obrađivala je te poruke i po istima je pokušavala da napravi
tačni mozaik onoga što se desilo. Sklapala je te kockice i došla je do rešenja rebusa. Dejan je parkirao svoj auto na toj livadici gde stalno ostaje posle njegovog dolaska s posla i krenuo je pešice preko mosta. A onda su iz šume iskočila dva maskirana muškarca koji su na glavama imali i fantomke i imali su rukavice na rukama, a u rukama su držali bejzbol palice i držalje od sekire. To je sve isto njima obezbedila Slađana Paunović. I Dejanove poslednje reči su bile: ko ste vi i šta hoćete od mene? Umesto odgovora dobio je udarce po svojoj glavi, po vratu i ostalim delovima tela. Sve dok je davao znake života, ova dvojica maskiranih hajduka su ga besomučno udarali, sve dok nije izdahnuo. A onda su ga podigli sa zemlje, odneli su ga do Lade Nive, koja je bila parkirana par stotina metara odatle, stavili su ga u istu i Ladu Nivu su odgurali do jedne provalije, zatim su upalili motor da radi, zatvorili vrata i gurnuli Ladu Nivu u provaliju. Tu su imali već pripremljeni kanister benzina sa 10 litara, sišli su dole do Lade Nive, sve su polili benzinom i zapalili su. Lada Niva je izgorela, eksplodirala i unutra već mrtvo Dejanovo telo je uhvatio požar od koga se malte ne ugljenisalo. Nakon ovoga otišli su do onog mesta gde je Dejan pretučen i ubijen motkama i bejzbol palicom. Jedan od njih je držao telefon sa upaljenim svetlom, a ovaj drugi je nogama navukao zemlju preko krvi kako se ne bi videla krv na tom mestu. I to je sve onako dobro zagazio. Oruđe koje su koristili za ubistvo i rukavice sa fantomkama, naravno, su odneli i spalili kako bi uništili dokaz. I kada se sve ovo izdešavalo, meštani Klokočevca su bili u šoku. A kad su se oporavili malo od šoka, počeli su da komentarišu kako i nije čudo što je ona to uradila, jer je jedna njena baba bila poznata kao Vaduva Negra, odnosno Crna udovica, zato što je po pričanju meštana nekoliko svojih muževa rešila na ovakav način. Zapravo, jedna od njenih baka je svoja 3 zakonita muža poslala na onaj svet. Ja ne znam da li je to tačno, ali tako se priča. Slađana Paunović navode iz optužnice nije priznala. Maloletnom Milošu određen je pritvor do 30 dana u prostorijama koje su predviđene za maloletnike, a Srećku i Slađani određeno je policijsko zadržavanje i od strane Višeg tužilaštva iz Zaječara određen je pritvor do 30 dana iz člana 114 za teško ubistvo za koje je predviđena zatvorska kazna od 10 do 40 godina, a može biti i doživotni zatvor. Slađana Paunović ne samo da nije priznala delo, ona se brani ćutanjem. Ništa nije progovorila, da li će imati advokata po službenoj dužnosti ili će njena porodica, kao što ima pravo da angažuje nekog dobrog advokata, ja to sada ne znam, dok se ne izrekne, presuda od strane suda, koja je pravosnažna, ovi ljudi su samo osumnjičeni za izvršenje ovog teškog krivičnog dela ubistva Dejana Paunovića. Ne samo da je ceo Klokočevac u šoku i ne samo da je ceo Milanovac iznenađen ovim događajem, zapravo cela Srbija je doživela šok i bogami jedan strašan šamar od jedne žene koja je
malte ne predstavljena kao svetica, kao prava majka, za koju su svi dobri ljudi ove zemlje, koji su bili u mogućnosti, preduzeli neku priču da joj pomognu. I oni se sada osjećaju prevara dim. Ona je išđeparila njihovo poverenje. Ona je udarila šamar svim poštenim ljudima ove zemlje. Ona je organizovala ubistvo oca svoje dece. Ja ne znam šta može ova žena i da kaže ako je sve to istina. Istraga će utvrditi sve okolnosti koje je policija stavila na zapis prilikom priznanja Srećka i Miloša i u vezi istih je i naloženo od Višeg tužilaštva iz Zaječara da se izvrši obdukcija tela Dejana Paunovića. Ovo bi trebala da bude pouka malte ne svim tužiocima koji vode istragu posle neke saobraćajne nesreće, da obavezno traže obdukciju tela, da nam se ne dešavaju slučajevi nekih političara koji se iskopavaju posle nekoliko meseci da bi se utvrdilo da li su otrovani ili ne, i da ne bude, kao u ovom slučaju, posle 3 meseca, da se utvrdi da li je ovaj mladić nastradao od batina, da li je možda uboden nožem, da li je možda ubijen sekirom, možda je to državlje od sekire imalo i sečivo. Mi to sada ne znamo. Možda izvršioci ovog krivičnog dela nisu rekli sasvim sve tajne koje imaju, ali ono što su rekli je zapanjujuće i dovoljno da 2 punoletnih prvooptuženih za ovo krivično delo dobiju najstrože zatvorske kazne koje su predviđene od strane našeg zakonodavstva. Što se tiče maloletnog Miloša, po našem zakonu on može dobiti najviše 8 godina zatvora. A takođe, ovaj slučaj može biti pouka i za muškarce. Velika pouka. Ako vam supruga ili partnerka 10 puta kaže ja hoću to i to, budite sigurni da neće odustati ni po koju cenu od onoga što želi. I 11. put može čak biti i koban po vas, ako se oglušujete o ono što vam je rekla. Generalno, nemojte da živite u bajkama u smislu Tarzana i Jane. To ne postoji. Život u džungli je davno prošlo vreme. Vraćanje prirodi u nekakvom smislu života danas može biti samo izvedeno u smislu nekih organizovanih zajednica, kakvi su Amiši, Mormoni i njima slični. Živeti sa suprugom i decom sam u šumi sa životinjama je ravno nemogućoj misiji. Ja ne znam šta reći više u vezi ovog slučaja, osim da je policija, znači SUPA Bor, odradila maestralno rešenje ovog krivičnog dela. Konačnu reč doneće naravno sud i mi ćemo i dalje pratiti ovaj slučaj i vidjet ćemo da li će i majka Hrabrost na kraju progovoriti i reći nešto o ovome. Dragi prijatelji, ja bih voleo, kao i dosad, da čujem vaše mišljenje u komentarima koje mi redovno šaljete. Znači, obavezan like, komentar i moj pozdrav do sledeće čudne priče. Sve vas volim i vidimo se.